jer mi bez te energije koju imamo s gostima ne možemo apsolutno ništa da radimo. Jer nemate TripAdvisor recenzije kao preporuka prijatelja s kojim se družite. Njemu verujete više nego bilo koje recenzije. Što je spreman da sedne u kola i da vozi 3 sata u jednom pravcu samo da bi jeo. Više pijacom kada prođete ne miriše to kao nekad što je mirisalo. Kada meni baba pravila suši kad sam dolazio... Pa sa 3-4 godine smo. Tad sam se navukao. Zdravo svima i dobar dan. Dobrodošli u još jednu epizodu Smoketnog podcasta. Danas sa nama Stefan Mladenović. Dobar dan, poštovanje i dobrodošli kod nas malo u restoran da se družimo. Volimo mi da dođemo ovdje na Korzo. Prošle godine je bilo lepo 2 puta na Smoking Weekendu. I otvorili i zatvorili Smoking Weekend ovdje. Da. Jeste bilo divno, iskreno. I dalje pričamo ljudima taj moment da znaju koliko nam dobro radi ventilacija. To je bitno. Vidi, nije šala. Da kad neko pita ga jel radi ventilacija, ako je izdržalo one... Ako je ono moglo po 3 cigare po čoveku, onda može sve. Pa 3 iz programa. Dok mi ne uđemo u jednačno, ljudi misle da im dobro radi ventilacija, onda dođe ekipa sa cigarama i onda to zapravo... Dobro, mi mu dođemo kao komisija za prijem. Komisija za ventilaciju. Komisija za ventilaciju, da. Nacionalna komisija za ventilaciju, da. Da, i drugo nije, i tu je bilo nešto malo više ljudi od onoga što je bilo planirano. Tu se pojavili neki gosti naknadno. Nas je bilo umjesto 55, što je bio inicijalni broj 65 na kraju. Tako je, da. Malo ali dobro, izdržali smo. Jeste bilo lepo, da. Stefane, ajde reci ti nama šta je tebi u životu trebalo početi da pušiš, mislim? Odnosno, izvini, da uživaš cigare. Da uživaš cigare. Pa generalno, stvari koje se spoznaju po pitanju i vina, destilata i cigara su zapravo jedan moment dodatnog saznanja i onda nove probe, a mislim da ste i vi delimično krivi za to na obukama za somilijere, da je to bio jedan moment da su svi jedva čekali tako neki čas pre 7-8 godina sećam i onda smo u sali Hayata svi zapalili. Nije to bila prva, ali to je bila prva sa razumevanjem nekim. Pa da, ima ono kao gledaš film onako, a imaš film kad pratiš radnju, da. Da, tako da to je zapravo kao i sve ono što radimo, mislim, i ovdje u restoranu i ovako generalno, kad krenemo saznajemo malo nešto više o vinima, znate da je bolji doživljaj nečega i neke istorije ili nečega kada zapravo ste probate tad, a da imate neku potporu. Tako isto i sa cigarama, ali smatram da je to moment jedan, ne mogu kažem hedonistički, nego organizacije. Jeste hedonizam naravno, ali je organizacija tu ključna jer ja prvi gledam da li imam 45 minuta do sat i po vremena da sedne na me niko ne uznemirava, da uživam. Koliko često nađeš vremena od svih obaveza koje imaš? Pa nedeljno, da kažemo, po 2 puta. 2 puta je onako na moru, na odmoru, mnogo više. Na moru baš odmora. Baš da, ali ovako generalno i tih 2 puta je onako idealno. I to je jedina stvar što kažem da su cigare i vino, destilati i spiriti, to ne mora toliko da ide sa nekim ko poznaje šta, znate onako, bistrije su teme. Malo su neki razgovori zanimljiviji i uglavnom se pričaju o doživljaju te cigare i tog vina, tako da je to ono što zapravo meni ide baš zajedno. S kim voliš da zapališ? Gdje voliš da zapališ? Pa najviše sam i to kad odem u Pino kod kolege Vuka, sednem u baštu ili se negde uvučem i sam onako, a kad je to su uglavnom ovi momci što i znaju mnogo više, počeš i od Nikole iz Vajnarta, pa onda malo sa njim, da se i Pipo je tu, pa sednemo, pa se popriča koja, opet kad nešto naučite dok uživate u nekoj cigari je odlično. Prošli put smo sedeli i dole, večerali i Nikola donao nešto sa Kube, pa je bilo još dodatno. A, da, jeste. Da, dodatno zanimljivo. Da, dobro, on je baš bio inspirisan tom Kubom. Čekamo epizodu gdje će njih trojica, 3 amigosa sa Kube da nam gostuju, da pričaju i prepričavaju doživljaje. Pa dobro, ti Nikola delite, da kažem, negde iste hobije, malo vintage satovi, malo cigare, malo vina, malo gastronomija, svašta nešto lepo. Je. Pa, mislim, to su lepe stvari sad, kad pričamo, ljudi gledaju, izgleda kao da je samo ta jedna strana medalje, mislim, sve su to stvari učenja, razvijanja sebe i momenta gledanja šta čoveku tu negde najviše i dopadne.
Moje mišljenje za vino, mislim, tu su dosta momaka ima koji su uključeni manje u cigarama, ali ne u smislu da ne uživaju, nego malo manje saznanje. Manji broj. I manji ih je broj. Da. Ali zapravo kada gledam i vaše podcaste i kada vidim vaše smoking vikende i stvari, vidim da tu je zapravo jedan ogroman broj ljudi koji se kreće i uživa zapravo u svemu tome. I dalje ljudi vole da sede sami sa sobom i da uživaju, znači ne vole svi da se eksponiraju i onda i dalje je to neka mala niša, ali opet dobro je. Bravo, polako. Lepo rečeno, slažem se. Stefane, spomenuo si pre 7-8 godina, da kažem, otkrivaš pismeni svet vina, ne samo kao hobi i kao posao, nego krećeš da istražuješ i tako dalje. Koliko se tvoj odnos prema vinu i uopšte prema kulturi uživanja hrane i svega ostalog, jer na kraju krajeva i cigare su deo gastronomije, jer nekako ne možeš na prazan stomak, mora prođe tu neko i vino i klopa i sve pa dođe cigara. Koliko se tvoj pogled na to promenio i šta misliš, da li tržište ide negde u nekom pravcu? Pa prvenstveno mislim da se menja iz dana u dan, bukvalno u razgovoru i edukaciji gostiju i mislim da idemo u dobrom smeru što se tiče svega toga. Nema toliko te lažne priče, to se osjeti energetski odmah sa gostima i sviđa mi se kad mogu nešto da naučim gosta, da na neki lep način mu prenesem neko znanje i te stvari momci rade po gradu i to mi se jako sviđa. S druge strane imam jednu zamerku na moment ljudi koji su počeli to da rade bez nekog dovoljnog iskustva, znanja, drže neke svoje obuke, neke škole, što malo zapravo može da nas vrati par godina unazad jer nisu pokrepljeni sa dovoljno znanja. Ali po momcima koje svi znamo i ono što se radi u gradu, mislim da rade fantastičan posao i mi se trudimo ovdje da ga radimo, počevši od vinske karte koja je sada broj nekih 170 etiketa i osvojila je nagradu Wine Star lista u 10 najboljih vinskih karti Srbije. Hvala. To je jedna od stvari. Druga stvar je zapravo neki trending koji je Tamjanika započela, je uvela ljude u neki vinski svet, što mi je jako drago. Ali s druge strane mislim da je preovladala cijelo tržište i da sad imamo situaciju upravljanja u cijeloj Srbiji i tako dalje. Ali opet, ko može da stane malo na put tome, mislim da su restorani. Mi smo Tamjaniku skinuli sa čaše i prosto dali priliku drugim sortama da ljudi mora da postoji neka nova Tamjanika. Ta Tamjanika je otvarala vrata novim konzumentima i novih konzumenata će uvijek biti, ali onog trenutka kad je Tamjanika na čašu, šta će još da se prodaje na čašu? Ne treba zatvarati vrata drugim sortama. Šta je po tebi nova Tamjanika, odnosno šta je nova sorta koja zabavlja ljude? Iskreno, ja bih volio da to bude grašac. Ako već se držimo autotono, ako se držimo nečega što je naše, imamo jednu veliku priliku da taj grašac vratimo iz nekog balona, litarskih flaša, špricera i tako dalje, zapravo na neku scenu i to ozbiljnim vinarima koji se bave ozbiljno sa grašcem. Sam oduševljen na koje stilove nailazimo i šta sve ta sorta može da pruži. Opet imamo aromatsku strukturu koju gosti traže, možda malo izraženiju kiselinu koja je zapravo i bolja zbog gastronomije, mislimo o hrani. Odnosno, svežinu, ne kiselinu. Svežinu. Da imamo taj moment sa hranom koji će zapravo masnija hrana bolje ići uz grašac jer ima lepše kiseline. Kod nas ne ide masno, kod nas ne, baš slabo. Baš slabo, ja sam primetio onda se bojim, da. Samo neke salate zapravo je i on. Da. Pa bez avokada nema salate, da. I sendviča. Da, istina. Sjećam se. Da. Tako da, mislim da bi bilo lepo da na scenu stupi malo grašac, da ako se onda ne bavimo, da kažemo, nacionalnim, tačnije autohtonim sortama, nego internacionalnim, da to bude neki Sauvignon koji dalje ima tu aromatiku, neki Albarino, neki Vermentino. Opet gubimo jedan moment
ljudi koji piju i vina i destilate i alkohol generalno, i odmah da kažem, veliki sam protivnik bezalkoholnih stvari, vina, džinova i tako dalje. Gledam ko će prvi kod nas rakiju da napravi. Biće sigurno. Pa vidi, ako mogu da piju kafu bez kofeina, pa onda, znaš, mislim, podeljena su mišljenja. Ja kao čovjek koji imam zdravstvenih problema, ja poštujem limitaciju u ishrani i svemu, ali da se razumemo, ili slavi ili odustavi, znaš. Nemoj da piješ bocu vina, nego popij čašu vina sa alkoholom i uživaj u svemu što to vino nudi. Vino bez alkohola baš... Apsolutno. Ali ako neko ne može da se odrekne toga, a mora da prestane, jer ono što provjereno znam da ljudi koji se leče od alkoholizma, njima su zabranjene sve te bezalkoholne opcije, zato što bi to u jednom trenutku ih isprovociralo da se vrate na stari put. Znači nije to zbog njih, to je zbog trenda i zbog toga što svi jedemo salatice i što smo svi odjednom organski i tako dalje, ali dobro. Slažem se. Mislim, dobro, ali... Treba da prođe vreme pa će proći i to. Sve se slažem, ali eto, generalno fokus nam je na nekim stvarima što se tiče edukacije ljudi na neki kakav god način kroz tu vinsku kartu, ujedno 50 vina na čašu da imaju priliku da probaju, što inox, što iz drveta, što iz amfora, što iste sorte, što različite, tako da smo taj moment malo proširili i to mi je drago. I imamo opet ideju da se bavimo još nekim stvarima, a jedna od tih stvari bih volio da probate jeste naš džin. Svaka čast. Pravimo, da, imali smo ideju, imali smo nekih 10 uzoraka, 12, imali smo različite alkohole, nivo intenzitet aromatike i tako dalje, ali mislim da smo našli neku meru. Ja sam imam jedan od uzoraka ovde, pa je to ideja da se proba. Samo da ljudi znaju, sad je 4 popodne, nije 11 ujutru. Pola 5. Nije tako. Pa negde jeste sigurno 4 popodne. Da ne misli ljudi da mi pijemo daleko bilo. 11. Ali u Tokiju je već koliko? Koja mi je ideja na temu džina? Pa mi smo prethodnih par godina počeli da radimo neke gin tonic matine. I taj gin tonic matine je zapravo bio jedna divna stvar jer se nalazimo opet na Savi, na reci smo i smatram da imamo nešto što je mnogo lakše, onako lepše očima nego da je negde u centru grada ili nešto. Naravno, daleko od toga da i ne idem kad je u gradu, obožavam da odem na sve te manifestacije, ali ovdje je matine prava reč i taj sunset, zalazak sunca koji se juri uz neku čašu džina i dobrog DJ-a. Na gornjem spratu gdje nam je sala za zapravo te evente, mi smo napravili tih par gin tonic matinea i odlučili smo u jednom momentu, pošto ih na karti imamo 20 iz celog sveta i imamo 10 različitih tonika, da malo vidimo kakvi smo u tom momentu sa našim džinom. I pošto opet pričamo o elementu reke, prirode i tako dalje, otišli smo malo u neku tropiku, a to je ovog puta na mango, list limete, ananas, breskva, kleka i šareni biber. Tako da nam je to bila zamisao, pa ja sam ovdje uzeo sušeni ananas i limetu. Imamo malo kleke, pa da sve to malo vidimo. Molim ti biber za Zdravka, Zdravko jako voli sve. Ne, ja zbog cigare, zato što meni već je sad krenuo. Bibera. Da. I dobro je što je šareni, tako da može da prati i aromatiku i crvenog i zelenog i belog. Da, jedino kardamona nema nigde, ali dobro. To smo propustili. Ali to za ovu ediciju, da. Za ovu, ne, pravit ćemo. Znamo li ime? Pa znamo, mislim, s obzirom sad da kažem ko je bio u restoranu, ko je video kako izgleda, mi dole imamo i ispred na ulazu neke toteme, imamo ih u bašti, zapravo ti totemi su raspoređeni levo i desno po bojama, sa leve strane su crveni, narandžasti i žuti, odakle zapravo i sunce izlazi, a sa desne strane su teget plavi i zeleni gdje sunce zalazi. I onda zapravo imamo trajanje dana. Ako već ti totemi predstavljaju tako neki identitet i zapravo jedan slobodan moment, da kažemo umetnički, onda možemo i da razmišljamo i o istom imenu. Razmišljali smo o imenu totem iz razloga što je totem naš neki simbol, a s druge strane imamo tropsko voće koje
dolazi pretežno iz tih zemalja, da kažemo i delom iz Meksika, pa oni imaju neke toteme i onda smo tu egzotiku totema povezali sa našim totemima. Egzotika na Savi. I egzotiku na Savi, da plasiramo, nadam se, ubrzo. Tako da, eto, to su nam neke zamisli, to je neka ideja. Šta je ideja, da se džin komercijalizuje, da se prodaje svuda ili da ga držite samo za sebi? Ne, planiramo da imamo ga zapravo u restoranu i da to bude to. Probali smo neke različite alkohole od 41 do 43, pa aromatski profil menjali, ali uglavnom organski je džin, organska je kleka i pšenica i sve što se radilo sa hladnom infuzijom u vidu voća je takođe organski. Tako da smo i taj deo upotpunili za ljubitelje organike. Da. Potražite u bolje snabdevanje u apotekama. Koliko ti je bilo interesantno da se baviš tim projektom? Mislim, zašto pitam tebi kao nekog, ti si somelije, ti si sa jedne strane, a sad si zapravo uključen u kompletan proces. Pa taj moment je zapravo bio i najzanimljiviji, zato što smo pokrenuli nešto što smatram da restorani neke naše veličine, nekih naših ideja, pošto mi smo zapravo pod istim krovom i restoran je isti krov firme, restoran Suvenir, u nekom sa njima kolaboracijom gde su i oni počeli isto tako nešto da rade, smatram da treba da imamo nešto svoje. I nešto svoje takođe imamo u kolaboraciji dugogodišnjoj saradnji sa vinarijom Radovanović, naše vino, to jest Sauvignon Blanc iz 2015. kasna berba. I to je nešto što mi je takođe jedan od dragih bisera u restoranu i ono na što mogu da kažem da se ponosimo. Tako da je to uvek dobra ideja raditi sa nečim tako, da imamo neku, kao što su sada radili za sat Ademar Piqué i svi, tako da je neka zamisao u kolaboraciji sa vinarijama, sa proizvođačima džinova, sa još neke ideje imamo, ali eto, to je sad ono što... Bi nosio AP i Swatch? Ne. Dobro. Ajmo dalje. A Swatch Omega? Ne, ni njega. Mislim, jako lepo izgleda, ali... Ali ona edicija sa Snoopijem? Pa dobro, to je već malo nešto drugačije. To bi bilo recimo super za neke skupe cigare, Swatch Omega sa Snoopijem. Video sam zapravo tačno primetio sam da sa njima te kolaboracije mi nisu baš neke zanimljive kolaboracije, ali da svet, kad neko poludi tako za tolike stvarima, meni automatski odmah nije zanimljivo. Mislim da ljudi polude zato što je u momentu neki hype i svi žele da imaju, pa mislim ono što je bilo, od neke cene od 200-300 eura izlazilo se na par hiljada, ali dobro. Tako je. Najvolem vina bez etikete, da mi vidimo šta je to bez etikete. To najvolem. Opet da kažemo 4 popodne. Da. Sad je već 5:15. Sad je već 5:15. Vidi, niko ovde ovo ne pije zato što je alkoholičar, ovo pijemo zbog toga što istražujemo projekat na koji si ti ponosan i to nama puno znači. Hvala vam želimo da podržimo sve to. Što pomažete u ovom projektu i što ćete probati. Imamo Mediterran tonik, imamo Refreshing Light koji je između Mediterana i Indian tonika, ali bez šećera. Taj ću. Tako da ovako idemo. A čekaj, vino bez alkohola ne voli, a tonik bez šećera voli. A ja ću se držati ovog sa šećerom obično. Vidi, tebi svaka čast, ali da se razumemo, tonik u originalnoj verziji nije imao šećer, nego bio samo soda i kinin. Znači povratak korenima. Ja nisam pio tonik u originalnoj verziji 1800 i neke, tako da... Nek nisi, brate. Mislim da je okej, ne moraš da... Bravo. Niste probali samo čist džin, ali dobro, to ćemo kad bude imao etikete. To je za poneti, ono. To ćemo kasnije. Aj onda živjeli. To ime. Stefane, pa živjeli i dobrodošli. Hvala za što više boljih projekata. Hvala vam i hvala vam da ispratite to i da probate naravno sve da vidite, jer vaše mišljenje nam apsolutno igra ulogu ovdje. Ja znam da prošli put kad sam bio na ovom Gin Tonic Matineu, jedna od stvari koja me potpuno ostavila bez teksta je bio onaj dehidrirani mango. Apsolutno, da. Koji je bio jedan od garniša za Gin Tonic
I prvo sam se pitao šta je to u čaši, a onda kad sam otkrio šta je, bilo mi malo neprijatno, tražim da mi stavite u jednu čašu i nalijete džinom, pa da se malo hidrira i da grickam. To je i nama bilo otkrovljenje skoro, da je gospodin doneo, zapravo to je iz Vijetnama. Dolazi taj sušeni mango koji nema... Kuticom, bravo. Da, koji nema zapravo šećera uopšte, nego je samo sušen. I ono što sam probao da stavite u frižider pa sutra hladnog da pojedete, to je tek priča za sebe. Ali eto, bavimo se, kažem, i džinom, bavimo se vinom, bavimo se... gastronomiju, moram da gledalcima, 4 već imamo. Već 4, sad smo već okej. Da, znači ova 4 što nas gledaju, odnosno 4, ima jedna devojka, prijavila se. I moji su rekli da će gledaju, da znate, to raste onda. Rastemo na 6-8 sigurno, da. Posle ove epizode svih 10 gledalaca, da ih podsjetimo da imate jedan fantastičan servis paradajz salate ovde. To znam da je tvoja inovacija, da stižu lepi oni paradajzi volovsko srce u kutiji drvenoj od vina i ti praktično izabereš koji paradajz hoćeš da ti se tu iseče na licu mesta za salatu. To je, da. Ali to opet podsjeća na ono kad si za ručkom sedeo i keva sekla salatu. Te emocije... To je zapravo, lepo ste rekli, po mom mišljenju to glavna tema. Znači možemo da pričamo šta god, ljudi vole da se vrate u neke stvari što su ih podsjećale na neki lep period, na neku sreću i onda kako doći do toga, do gosta, sem na neki taj način sa nekim nedeljnim salatama, ručkovima i tako dalje. Mi smo za paradajz fanatici i stvarno se trudimo da nađemo na 100 načina. Čak imamo i zasađen naš paradajz u Kragujevcu, koji će biti u avgustu. Znači, rezervišite mesto na vreme za avgust. Odmah rezervišite. Stvarno trudimo se da probamo, znači, po 10 različitih u par dana. Odemo svi na neke različite pijace, slikamo tezge gde smo šta kupili. Onda imamo sad neku ženu iz Uba, pa onda preko gospodina Vuka koji je, ja mislim, nekrunisani kralj paradajz. Sa njim isto u kontaktu se traži i to je jedan lep događaj, prvenstveno druženje, a drugo doći do tako nekih stvari onda kao našu bolje, neko kao blago takmičenje između nas. Ali što ja imam čoveka na pijaci. Da, to ide do... Kažem, a ne mogu da ti kažem sad. Ali probat ćete i onda vadi iz džepova paradajz. Ali vidi, to je nekada bila, da kažem, filozofija domaćinstva dobrog. Da imaš svog čoveka na pijaci i tako dalje. Ja sam tako, recimo, davio proteklih mjesec dana sve sa nekim trešnjama, ko je neki piljar. Da, jeste. A što su bila vaša? Kako se zovu? Karmen. Karmen se zove. To je sorta koja ima najbolji odnos koštice i mesa. Samo 25% bude koštica. Da li bi ja to znao da čovjek koji ne gaji to ne prodaje? I onda kad mi je rekao to... Dobro, moraš da imaš emociju i to je to. On ti je jasno preneo tu emociju i ti si jasno prenosio svima. Onda ja 2-3 dana kasnije odem da kupim za kući, za klince i tražim. Ne mogu setim kako se zove. Sad teram čoveka da navodi kako se zovu, koje su sorte. I onda kaže, to je ta. Sjećam se, plave oči, visoka. To su te neke emocije koje ti zapravo prenosiš. Koliko je izazovno, neću reći teško, jer ništa nije teško u našem poslu. Koliko je izazovno stvarno stalno stvarati te neke trendove i do te mere se baviti detaljima i baviti se gostima, jer svi mi ovo radimo, sve ovo zbog gostiju. Tako je. Ovo je odlično, mislim, i pitanje, a i odgovor je poprilično težak. S obzirom da ljudi, kada ja kažem, ili u ovom našem poslu je 2 stvari, ili si fanatik ili lud, ali iskreno... Dobro, velika je razlika. Ali kada je od oba po nešto, to je onako... Pravi miks dobar. Izuzetno je teško s obzirom da prateće stvari, redovan posao, oduzimaju dosta vremena i postoji negde i gašenje, kažemo, požara nekih dnevnih i čak nekih nepotrebnih stvari i završavanje tuđih obaveza i tako dalje, ali to su sve stvari koje su svi smo se za ovo prijavili, svi smo rekli da hoćemo to da radimo i ja apsolutno ne bežim ni jednog tog momenta. I sve to kad se sabere koliko je bilo teško i šta je bilo,
od taj moment, ako konkretno pričamo sad o Paradajzu, kada gost proba i kaže ja bolji nisam ja, tu sve staje. Znači nema... Onda je sve opravdano. Sve je opravdano. Sam stres je prošao. Sve je prošlo i tražimo novog koji će da kaže i onda opet tako. Tako da je izuzetno zanimljivo, izuzetno taj osjećaj, mislim, mi iz ugostiteljstva, znate ga, kada gost nešto pohvali, kada izađe zadovoljan, jer kažem, nije nosimo kao plašt, ne nosimo ga, ali stvarno, šta je naš zadatak, da ako uđe srećan, izađe srećan, ako uđe tužan, izađe srećan. To nam je zadatak i to nam je stvarno, ima zahtevnih ljudi, ima drugačijih razmišljanja, momenata, ali opet prilagođavamo se i samo je bitno da uradimo to zašto smo došli danas na posao. A smatram da je to stvar sa tim sitnicama nedeljnih ručkova, od puterice salate preko Paradajza, jer danas se zaboravio ukus tih nekih stvari, od Paradajza koji zapravo ima ukus, neki krompir koji ima ukus, viši pijacom kada prođete ne miriše to kao nekad što je mirisalo i sve je to negde sad izazovno naći i upustiti se u tako nešto. Tu je namirnica i meso i riba i tako dalje i tu se traži restoran, stvarno ima, po mom mišljenju gostiju, da ne pričamo o svom, fantastičan i suši koji zapravo su ti gosti proglasili da smo u 3 najbolja sušija, pa me zanima ko su ta druga 2, ali ajde, Ko pravi bolje suši nego Korzo? Šta imaju ti Japanci i ti žuti? Oni znaju, da. Kada meni baba pravila suši kad sam dolazio... Pa sa 3-4 godine smo. Tad sam se navuku. Zdravko je ovaj vege sa krastavcom i avokadom. Da. Vi niste čuli za Miljakovački avokado? Druže, Miljakovački avokado nadaleko cenjen nego Gradnja. Da, nego Gradnja unakazila te plantaže. Koliko je uopšte realno da pasiju koju ti imaš prema tim takvim projektima, to su zapravo projekti prema tim takvim idejama, preneseš na ljude sa kojima radiš? Jer mislim, moje lično mišljenje, složit ćemo se, gotovo sam siguran, bez ekipe, ništa od svega toga. Apsolutno ne, ja mislim, ajde kad pričamo iz ovih 10 ljudi, pošto naših ne znam da će gledati petoro, nadam se će neko dole od petoro gledati, ja želim stvarno da ih pohvalim i da im kažem, mislim, bez tima apsolutno ništa, svaka karika je apsolutno bitna u ovom poslu, počevši i od pomoćnog radnika i preko, znači, jedan popust i svi smo u problemu i do toga da ne bi dolazilo, postoje neke non stop obuke, radimo i sa vinima i sa hranom i sa servisom, ali to je, nemaju svi iste ambicije, nemaju svi iste želje, ali imam dole, znate ga, momak koji voli cigare, drugi koji voli viskije, treći koji voli vina. Meni je bitno da ako imaju pasiju prema nečemu da prenesu gostima, a ako imaju želju da zapravo svoje znanje prošire i da podele, to je ogroman plus. Meni je bitno da oni imaju znanje apsolutno u svakom artiklu i proizvodu koji mi imamo u restoranu, a zašto su se konkretno vezali je idealno jer su onda podeljeni za to što će prodavati. Nikada taj proces usavršavanja osoblja se ne završi i što pre se pomirimo mi iz ugostiteljstva sa tim da je to onako jedan pojam neba. Konstantno radimo, konstantno. I da je uvek 2 napred, možda 3 nazad, pa neko ode, neko se vrati, neko bolesta, neko promeni uopšte sferu posla u vidu ugostiteljstva, izađe. Tako da je uvek neki... Pa znam ja nas neke koji smo htjeli da izađemo iz ugostiteljstva. Znam i ja nas neke, da. Svi znamo nas. Da, svi nas znamo. Ali to je, mislim, jedan stil života koji stvarno... Eto, ja ga obožavam i stojim iza toga da sam se u tome negde i pronašao i drago mi je što je taj somelijerski deo prenešen u vinsku kartu i da je on prepoznat. Drago mi je što možemo da raspravljamo o sezonskim namirnicama, drago mi je što gosti to prepoznaju i imamo
jedan zapravo sve to kada se spoji ono što fali, da kažem, restoranu, da bi bio, po mom mišljenju, dobar, tačnije najbolji, odličan, jeste energija. Jer mi bez te energije koju imamo s gostima ne možemo apsolutno ništa da radimo. Jer transakcija je zapravo samo naplata, a energija je doživljaj. I tu smo onda, ako taj krug zatvorimo, da gosti se osjećaju prijatno, da je njima lepo da dolaze ovde, ne zbog toliko hrane, nego zato što neko je lepo rekao, ne ide se u kafanu samo da se jede. Ide se da se čuju priče, da se vidi ko je izašao, da se odmori mozak, da se potpuno onako popriča sa nekim i osobljem, konobarima na neke teme koje nisu njegova sfera života, ali eto, malo odmori glavu. I ono što je Mića Uzelac jednom prilikom lepo rekao za nas, kaže, ljudi u gradu kada dođu u restoran i gledaju za parking, gde će da parkiraju, traže ga, pa nisu našli su, dođu kod vas na reku, prvo što vide reka. A onda kada uđu, vide ovako, to što oni imaju pogled iz bašte, ljudi to urame kući u dnevnu sobu, da onako se inspirišu. I kažem, 30% jeste lakši posao, jer ne ulaze nervozni. Ne uđu pod tenzijom, nego vide reku i znaju da su došli da uživaju. Sad na nama je samo zapravo da taj deo upotpunimo sa našim znanjem, našom ponudom i našom energijom. Ti si ovde 7-8 godina, tako? 11. 11. Sad će i 12. Bravo, da. Još bolje. Kakva je razlika između Korzova pre 10 godina i danas? Pitam i o gostima, i o zaposlenima, i o trendovima, i o svemu. Pa, ogromne su stvari, razlike. Mislim, moje mišljenje je i ono što zapravo se i zna, jeste ako ne dolazi do nekog renoviranja i promene, koliko god je to lepo, mislim da postoji moment prezasićenja. Ali isto tako promenila se i način ishrane. Pričali smo malo pre šta ljudi jedu. Promenio se servis, promenili su se tanjiri. Apsolutno mislim da treba ići u trend sa tim, ali s druge strane kada pričamo o Srbiji, pričamo o zemlji koja i tekako ima dobar servis i tekako se bavi gostom, ali to ljudi ne primećuju dok nisu u našoj sferi i kada odete negde Italija, Francuska, vi ćete dobiti neki tanjir koji je okrnjen ili nešto tako, dobit ćete flašu vode koja je plastična, dobit ćete neki poluservis čoveka koji ne zna ni engleski da priča, radi na turističkom mestu, zato što njemu muka više od tog turista i od svega. A i sa druge strane, svi ti isti ljudi znaju da vi kod njih više nećete doći. Mislim, vi ste tu sada u Pulji, negde u restoranu, koja je šansa da ćete vi doći možda za 2, 3, 5 godina, ali ćete opet ići u taj restoran jer znate, jer ste bili. Ali onda imamo jedan deo gde kod nas je sve to isti ti gosti koji se vrate iz drugih europskih zemalja, letovališta, zimovanja, ovde dobijaju spektakularan servis sa ništa od ovog navedenom plastikom, okrnjenim tanjirima, i dalje onako traže neke zamerke. I onda je mnogo izazovnije. I taj izazovni deo se menja iz godine u godinu, sve društvene mreže pokazuju kako se po nekim hotelima ruče ili tako dalje i onda oni očekuju neke te stvari, možda ja malo to tako gledam, ali malo više od onoga što su spremni da potroše, plate i da daju. Tako da se dosta promenio i restoran, dosta se promenila i ponuda. Znači, sendvič sa avokadom od pre 11 godina i ovaj sada nije isti? Nije, zato što je tada avokado ima ukus. Da, to je možda razlika. Danas je malo plastično. Danas je, malo drugačije. Ali trudimo se eto da mi imamo goste i od pre, mi smo otvorili pre 13 godina restoran u avgustu i mi dalje imamo neke stalne goste od tog perioda. Od perioda kada ja radim, što je 11 godina, 12, tako da ti ljudi danas dolaze kod nas, što je velika pobeda. Ono što mogu da ti kažem sad sa aspekta gostiju, mnogo se radujem kad vidim da u nekom objektu neko dugo radi. To je zapravo garancija da
Da je tu sve okej. Da je tu sve okej, znaš. Konobari, restorani u kojima konobari rade po 6 meseci i menjaju se, ne ulivaju poverenje, znaš. A siguran sam da neko ko je recimo pre 10 godina bio tu sa svojom devojkom, a danas dolazi sa decom i ženom, njemu je nekako drago kad si ti tu. Jest, i ja mislim da baš ima toga. Ti više nisi tu osoblje. Ti si nekako za njega domaćin ove kuće u koju on voli da se vraća. Apsolutno se slažem s vama i to mi smo ispratili i kad su se oni upoznali i kada je častio drugare za momačko veče i sve ostalo. Da, i kad je dobila prsten pa pokazivala i pa kad su dobili decu, pa onda i momenti gdje su oni krenuli u školu. Mislim, stvarno je bilo tih momenata i stvarno imamo takve goste da i mi znamo i decu, da su bukvalno i deca ovdje faktički odrasla. S obzirom da mi se trudimo da menjamo na nekih 4 mjeseca, znači sezonski i taj jelovnik. Dolazi često, baš kod tih stalnih gostiju, jedan moment, mi ćemo ja rekao, pa mi smo sad malo pa onda je tu kao, jel moguće sad? A kao što ste to menjali? Da, to je bilo baš dobro. A ja to baš volim. Da, i onda prisjete nas na neka stara jela pre 5-6 godina što oni pamte, što smo mi imali, a mi zaboravili da smo ih imali, oni se sećaju. I onda volimo nekad izađemo nekad u susret tako da ih obavestimo da ćemo nešto tako da napravimo, barem za personal, pa da će imati i oni priliku da se podsjete tog ukusa. Tako da to je jako lepa stvar i pogotovo sa strane restorana i opet kažem, nisu to samo moje ideje, to su ideje cijele uprave restorana i vlasničke strukture i prijatelja sa suvenira i tako dalje, tako da smo u želji da napravimo nešto, opet moramo funkcionišemo svi zajedno. Pa drugačije ne ide. Apsolutno se slažem s vama. Ali to vas sad već svrstava, ako počinju već generacije da se smenjuju iz iste kuće u restoranu, to vas već svrstava u onu ozbiljnu titulu starih, dobrih gradskih kafana. To je nekada bio Orač, tu su deca učila da koriste pribor u restoranu, a onda dolazila sa svojom decom, tako da to je ono što možemo sad već da naziremo i ovdje, jer ovo 13 godina, ali ima još mnogo njih koje dolaze te godine i ta deca će ovdje dovesti svoju devojku ili dečka i tako dalje. Pa nadam se. Jer su tu nekako kao kod kuće. Imamo zapravo, kažem, radimo malo više na gostu i taj paradajz što smo pričali koji se seče ispred gosta i hleb koji se seče ispred gosta i imamo neki plan da radimo originalnu Cezar salatu samo nekim danom, tipa sredom. Imamo ideju, tačnije kada stigne tuna, sečemo je u bašti, cijelu tuna stigla 98,3 kg prošli put. Pa fino pa. Sekli smo je ispred gostiju. Mislim, opet malo smo bili u ćošku da ne bude... Da ne bude Tarantino, da. Da, jer neko možda ali opet smo pekli u istoj toj bašti taj tuna steak i gosti su imali priliku da probaju svežu ribu. Tako da, bez animacije gostiju, bez novih ideja, bez energije, po mom mišljenju, restoran ne može da funkcioniše. Imamo mnogo probnih i pilot projekata restorana, ali mislim, kada pričamo pre 10 godina mi smo imali karbonaru i bolognjeze. Mi je danas nemamo, ali mnogo restorana u Beogradu je danas ima, što smatram da malo u korak sa vremenom treba ići u smislu, ne kažem da je to loše jelo, nego je taj način pripreme ostao pre 10 godina po srpski karbonara i bolognjeze, bez da se gleda pravi neki recepti i tako dalje. Mislim, nije ništa... Definitivno da restorani više nisu samo mesta gde ti možda nađeš dobro parče mesa ili dobar tanjer i tako dalje. To je, nisu više restorani samo to. Sad su restorani kompletno novi socijalni moment. Što sam malo prepričao, da ljudi dolaze se druže i da malo uživaju i da malo sebi očiste mozak. Tako da bez tih stalnih nekih inovacija i sitnica nećemo dobro proći. Šta misliš o generalno sceni restoranskoj, ajde što u Beogradu, što u Srbiji? Što se tiče Srbije, pre bi tu rekao, ja sam, mislim, uvek se tražim nešto da odem gdje nisam bio i, na primjer, to obožavam kod šefa kuhinje, što je spreman da sedne u kola i da vozi 3 sata u jednom pravcu samo da bi jeo.
To su ljudi gurmani i ja to izrazito poštujem i cenim i obožavam kada vidim da se neko toliko posveti hrani, da isplanira svoj ceo dan prema jednom jelu. I takvih restorana i kafana u Srbiji ima dosta i drago mi je što su zadržali taj neki tradicionalni moment, a ujedno i moment u okolini da se uzima od komšije meso i tako dalje i da se taj domaća hrana održava i to je ono što bi voleo svaki drugi dan da imam vremena da se uputim u neko mesto u Srbiji i da odem da jedem gde je neko nešto rekao da je dobro, da probam i da uživam. To je jedan od najvećih otkrića mi je bio Štubik Brane kafana. Znači to je, išao sam u Matelj vinariju i kao ajde da svratimo kako prostor izgleda ne odaje, znači ništa od onoga što i možda nikad bolje u životu nisam jeo nego tamo. I sad bi se ovo u kola da odem. Što se tiče beogradske scene, previše je pomešana. Ja sam uvek bio za to da restoran treba bude restoran, kafeterija, kafić, znači ne možemo mešati sve u jednom. Ne može da se večera pa da se skače po stolovima. Sve što gosti zatraže može. To je malo i unazadilo u ugostiteljstvo, ali to je uspelo par kafana, restorana, klubova. Ali radi u Excelu. Da, u Excelu radi i to se ispostavilo da je par njih i uspelo zapravo sa tom namerom da tako zaživi. Jeste noćni život Beograda širok, ali opet neke divne podele da postoje, to bi bilo... U Francuskoj, na primjer, u Parizu sam video par puta neke stvari okačene kod šanka i zapitao se šta je to. I onda sam pitao prijatelja koji živi tamo. Kaže, to su zapravo stvari obeležavanja šta je ko šta radi. Dakle, ovi smeju da služe alkoholna pića do 15% alkohola. Dakle, vina pričam. Oni smeju da služe i spirite i vina. Ovi smeju da... Oni imaju hranu, ali ovi imaju snack bar, tačnije ono kao neke tapase varijantu ili bistro i to. Tako da je podeljeno i vi kad uđete vidite šta je ko. Odmah automatski vam piše, aha, ovde mogu da pojedem sir pršutu, popijem čašu vina, u redu ovde mogu da jedem, a ovde ću popiti samo kafu zato što ne služe alkohol. I ta podela je njima verovatno od davnina, kao i sve što su radili i po pitanju vina i svega. I smatram da negde o tome treba se razmišljati u budućnosti. Ne pričam samo za restorane. I za apelacije i podelu vinskih regija na malo više detalja i na restorane sa ko šta će kako smeti da radi. Čisto da ne bi ulazili u tu konfuziju da li sam došao na večeru pa da odjednom krene da mi muzika i skakanje po glavi. Opet svaka čast svima koji rade. Poštujem. Svako treba da neguje svoju disciplinu u kojoj je dobar. Mislim da je to naš problem, kad kažem naš problem i kao podneblja i kao ugostitelja i kao menadžera i tako dalje, gde ti nećeš kategorički da braniš neku svoju viziju i da si svestan toga da će trebati malo vremena da prođe dok se to nešto ne desi, nego daj sve i daj odmah. Tako je. Može komšija, mogu ja. Vidi ovo, mogu ja. To što si lepo rekao, znaš, kad bi mogli da pijemo kafu i jedemo sarmu i pijemo gin tonic u istom lokalu i da ne mrdamo u to bi sve bilo super. Nije to možda najbolje rješenje. Pa, mislim, u svim nekim sferama se negde zna šta je ko za šta. Mislim, i u IT firmi ne rade svi sve. Jedino to u ugostiteljskom sektoru malo onako pomešano zato što svi imaju dozvolu zapravo. Otvorio si lokal, restoran, ti možeš da staviš da imaš ceo dan doručak, možeš da staviš da ga nemaš uopšte, što je apsolutno sve legitimno, ali isto tako odlučiš da ćeš ubaciti nargilu i plesačicu, ali hoćeš i poslovni ručak. Što je po mom mišljenju opet... Sve to utiče na posao, za poslovni ručak. Da. Donosi neke nove goste. Da. Ali opet kažem, ja i tekako poštujem naše goste. Ja smatram da je Beograd taj koji je iz prethodnih pričao drugim mestima kada odu i da im ništa ne smeta, taj koji je i razmazio goste.
ali mi treba da ih držimo tako razmažene jer su naši. Ali, kao i sa decom. Da. Ja sam ih razmazio, moja su. Ali samo da imamo neku granicu, mislim, da stanemo negde. I sa decom mora tako. Negde da stanemo. Ali generalno, eto, kažem, mnogo restorana u Beogradu i tekako cenim i ljude koji rade i šta su radili i šta prezentuju od hrane, jer kada i odem negde i jedem, to su, meni to nije izlazak da pojedem nešto, to je jedna nove dimenzije ukusa i još onako i da izađem da pričam 7 dana i da teram svoj krug ljudi da obavezno odu u taj restoran da jedu to i da to i to probaju. Tako da taj deo gostoprimstva opet smatram da je najbitniji pored servisa i hrane. Ambijent je stvar koju ljudi već, i vi ste bili više puta, videli ste svaki detalj. Sad vidite da je to lepo, ali ne ulazite sad u te neke sitne detalje koje smo i mi dodali, pa to je sad već onako. Osim ako ne dođe neki arhitekta sa nama i onda nam objašnjava materijal. Jel da? Da. Svako ima svoju boljku. Ja, ali mislim da to treba da restoran bude prepoznatljiv po nečemu, to je ključna stvar. Pa mislim, svi pričaju o čuvenoj kafani kod Mira u Bogutovcu, koja je koliko već stara. Tamo, džabe si bio ako nisi jeo teleću džigiricu. Da. Možeš da jedeš šta hoćeš, ali... Ima, da. Ali ta teleća džigirica je nešto što se ne propušta. Čak i mi koji nismo jeli džigiricu do tada. I ja nisam bio fan i dok nisam tako nešto probao, mislim, na specifičnim mestima koji su za takve stvari. Ne, odeš tamo da pitaš koliko vam je star ribaj. Sine, nit riba ova tetka uveče, tako da što se riba i tiče nema ništa. Imam želju i da odem, šef kuhinja opet bio 5 puta, teletina kod Nemca, to ne znam gospodo da ste bili, jeli, a eto, ali tu nisam još uspeo da... A gde je to? To je Čačak, je li tako? Čačak, čini mi se. Da. Pa ništa, idemo. Čisto je to. Odemo do druga u rezidencijalnom naselju pored Čačka na cigaru i eto onda ćemo kod Nemca na telecinu. Da, kažeš da smo mi razmazili goste, što de facto jeste tako. Ko je razmaženiji, domaći gosti, lokalci ili turisti? Pa turisti ja mislim da uopšte nisu razmaženi. Mislim po onome što vidim, postoje ljudi koji su, moje mišljenje zapravo za turiste je da treba se posvetiti, da svaki gost treba bude isti, ali oni za nijansu više. Ne zato što će oni ostaviti neku recenziju dobru i da to će kao neko da vidi, hoće, ali nije to tema. Tema je zapravo samo da se stavite u kožu gosta svaki put kada nešto se radi. Ja to pričam i osoblju. Zašto? Zato što taj čovjek je došao u Beograd, taj čovjek je sa ženom googlao gde će da idu, ta žena je 70 puta rekla ne ovo, ovdje ni čitala, videla neke recenzije ili nešto i se nije dopalo. I onda su na kraju došli kod nas, pa ajde da imate onda baš lepo iskustvo zato što ste došli, da vam ceo doživljaj vašeg putovanja u Srbiju, u Beograd, možda ostane najupamćeniji zbog nekog restorana. Da prebacimo očekivanja, bravo. Da, tako da mislim da je to stvar i sa ono što ja pričam o osoblju sa gostima, stavite se u situaciju da vi sedite za tim stolom. Dakle, kada čovjek došao je po pitanju rođendana svoje majke 90. ili njegov 40. i 50. ili proslavlja što mu je sin krenuo na fakultet ili neki bitan datum, za gosta je automatski naš bitan datum. Ne mora bude bitan datum, može bude i jedan ručak sa devojkom, godišnjice, nebitno, znači bilo šta, samo da imate ogledalo, da vidite da neko sedi, da vidite sebe da sedite. Kako biste voljeli prema vama da se ponašaju, tako se ponašate prema gostu. Pa to je osnovno načelo morale. Osnovno načelo. I iza toga apsolutno stojim, za bitne datume apsolutno veća posveta i za strance, jer opet kažem, planirali, došli, možda mu je hotel negde 50 km, 30 km odavde, možda mu je taksista uzeo 5000 dinara više, možda je već sve krenulo po zlu u Srbiji. Milion stvari koje mogu da se desi. To su realne opasnosti. To su baš realne opasnosti i onda da, ako možemo nešto da ispravimo, ajde da to bude neko veče za pamćenje. Tako da to je moja tematika i moje razmišljanje.
Pa dobro, ali to onda ne dovodi te strance jednom i nikad više nego sljedeći put kad dolaze. I ono što ne smemo da zaboravimo, svi mi koji putujemo i svi ljudi koji putuju imaju jednu stvar. Ako čuju da neko ide tamo, kaže, treba da odeš tamo, to moraš da odeš da vidiš. I nije bitno da li je to pomenuti Čačak ili je to, ne znam, New York. Svi mi nosimo neka dobra iskustva i prosto dobro je da nas ljudi pamte po nečemu i da nas preporuče. Jer nemate TripAdvisor recenzije kao preporuka prijatelja s kojim se družite. Njemu verujete više nego bilo kojoj recenziji. Ne, ja se slažem apsolutno s vama. Meni je ta priča zapravo i mi smo, kad smo se prebacili na novu lokaciju, smo išli neki soft opening gdje je to krenulo od usta do usta. I ta reklama je nezamenljiva. Ne postoji bolja ili gora, da kažemo, reklama da ide od usta do usta. Tako da, mislim, nalazimo se u jednom momentu gdje ljudi za svoje novce ne žele previše nešto da istražuju, što ja opet poštujem. Ali opet s druge strane, kad je karirani stoljnjak negde u kafani, ja ne poručujem prvo Karađorđevu. Prvo ću ja pogledam da li ima neki specijalitet kuće, baš ovo što smo pričali, da li džigerica, da li bili neka posebna vešalica, da li to bilo nešto drugo, kao što je i ova teletina, ali ajde da pogledamo. Kaže mi ovdje, ajde pogledate jelovnik. Mislim, okej, jeli ste to prethodnih 3-4 puta, hajde nešto novo da osvežimo. I čak sam i spreman, i čak kad sam radio ranije kao konobar, bio sam spreman da na svoj račun da platim zapravo ceo račun u slučaju da se gostu ne dopadne. Ali nisi se baš naplatio? Naplatio sam se, 2 puta sam platio neki sos. Nije se damama dopao, bio neki sos bundevine semenke i još neki je bio malo ljutkasti što nije trebao da bude, ali naravno kiks kuhinje je ili osoblja ili naš je timski i svi se poenta je da uspemo da izađemo iz problema uz komunikaciju sa gostom na najbolji mogući način da on izađe zadovoljan. To da li bilo nešto u vidu na nas, na plaćanje na kuću, da li sljedeći put da li bio neki dezert, da li neka posveta sljedeći put kad dođu bolji pod navodnicima ili tako nešto. Tako da ono što je meni tu tematika jeste apsolutno samo da, ono što smo od početka rekli, on odavde izađe nasmejan. Jer ta reklama od uva do uva je... Da, rekao smo kod Nina, ovdje ljudi dolaze po osmehe. Da, dobro zvuči. Jer možda je došao namršten, ko zna zbog čega, a hrana je jedna od super terapija. Jest, da. Kad si lepo jeo, ne možeš da budeš nesrećan. Jedino možda da imaš grižu savesti ako si preterao, ali dobro. To nam je u DNK, da, to je... A znam, ali kako drugačije kad si ceo život vaspitavan da moraš da pojedeš sve iz tanjira? Da. Inače ne možeš ideš da igraš sa decom. I onda ćutiš i jedeš dok ima u tanjiru. Ja vrlo često, kada sam dovoljno jeo, ja umam u restoranu da zamolim konobara da mi odnese tanjir. Jer ako ima još u tanjiru, ja jedem dok ima. Da. A onda jedem ono što je ostalo na stolu, hleb i nešto što nisu sklonili. Sklonite sve. Tako smo vaspitani. Nisam razmišljao o tome, ali apsolutno je to tačno. Pa sećaš se da smo tako odrasli. Tako je. Bez obzira na to što ima po 10 godina razlike između svakog od nas, ali to je to. Kaže i posljednji zalog je ako ne ode, bit ćeš najslabiji u društvu. Da, mora sve se pojede. To je najbitnije. Nećeš moći da naučiš lekciju do kraja i to. Bile su te neke kletve roditeljske, benigne, ali i onda posle kažeš... su radili? Radilo samo tako. Radilo samo tako. Stefane, kad već pričamo o kolegama i restoranima, koga bi od kolega i restorana preporučio? Gdje mogu da očekuju tu strast koju vi delite sa vašim gostima? Koja su to još mesta u Beogradu? Pa, ajde ovako. Počeš i kad pričamo ovdje delu na Novom Beogradu, pomenuo bi naravno Vuka Vuletića i njegov restoran Pino, zato što je sve, apsolutno sve i više nego od očekivanog. Momak koji mi onako u posljednje vreme neverovatno je drag i mnogo mi se sviđa sve što radi. Jeste opet restoran koji sad pričamo i preporuka i to, ali je
salon kod Petra, 1905. Sad je i Pipo ovamo u Prime-u, Filip u Crown Plazi. Što se tiče nekih, Andrija je u restoranu nacionalne kuhinje. Lep izgled. Lepi izgled. Da. I njegova energija mi je onako... Ali to je autentičan doživljaj. Je. Ok, to jeste možda 35 smešta koliko ima, ali... Dobro, svaki od tih restorana nosi nešto svoje, to definitivno Andrija se... I on je tu baš domaćin. Jeste, pravi domaćin. Pravi onako baš jedno od neverovatnih iskustva. I njegova energija i njegove pošalice i doživlje i priča su... I akcenat. Koji sve mu daje autentičnost. Nije sakrio akcenat da bi bio restoran na Senji. Može ili neće. Pa i treba tako da bude. Ideš po autentično nešto. I što se tiče, ajde, ima dela, mislim, naravno, tu je suvenir sa Draganom i Aleksandrom. Nezamislivo mi je da mi se ne javi... Aleksandar je u stvari Aca suvenir. Ja ga tako imam u telefonu. Tako da mi je nezamislivo da svaki put kada odem i da se svi jave i da prođe bez toga, da izađem, da ne popričam sa svakim po 2-3 rečenice i da je svako uvek nasmejan i da je svako uvek onako opet iz profesionalne strane kad gledam i izmakne stolicu i nasmeši se gostu i donese i njih par idu za 100, servis je neverovatan. I to je ono što ljudi cene i zaista kao restoran jedan od favorita su mi definitivno i oni. Vinoteke opet, tu je Lazar u Sorti i tu je Stefan u Wine Corneru i kada uspe Luka da se uhvati u Srpskoj kući vina. Da, eto, to je retko, ali... ali je lepo što tamo u Srpskoj kući vina ja taj objekat znam od otvaranja i mi smo tu jedno vreme imali posljednjeg četvrtka u mesecu sesiju nas 10-ak da se skupimo i da probamo neke cigare i neko piće i neku klopu. Tu je bilo mnogo toga lepog. Mnogo toga lepog i meni to mesto ima nekako posebnu draž. Mnogo je vinoteka danas u Beogradu, ali ima tih nekih koje su obeležile grad. Slažem se. I oni su jedna od tih vinoteka, kao i Đura i čuveni Pampur bar. Da, njega smo preskočili, nažalost, izvinjavam se. Koliko je sad interesantno, izvinjate što vas prekidam obojicu, ti si rekao koji su restorani koje bi preporučio, a ti si nesvjesno krenuo da pričaš o ljudima. Da. I nisi rekao nijedan restoran, nisi rekao odite u Pino, vidite šta ima, nego si rekao Vuk iz Pinoa, ovo je odavde, ono je dande, tako da... Ljudi se vezuju za ljude i taj moment je zapravo najpodobniji jer, kažem, ima par restorana koji imaju fantastičnu hranu. Mislim, nećemo sad i nacionala neka je u pitanju i tako dalje, ali taj moment sa ljudima ja nemam ni dobar dan, ni doviđenja, ni onako jelovnici su kao odmah na stolu, pa kao papir je tu, pogled. Oni sve odrade od početka do kraja, ali ništa drugo. Da, ali bez emocije. I preću da odem da osjetim negde zapravo energiju i emociju, nego da sednem negde gde nema. Za kvalitet čak, mislim da radi tu i malo placebo efekat sa ljudima kada se, sad vraćam na Paradajz, zašto je uvek lakše, dobro, ovo gleda 10 ljudi pa mogu da pričam. Da, slobodno, sve, bez tajne. Uvek je lakše kada gostu se ponudi da on izabere Paradajz. Jer ako je on izabrao, tu greška ne postoji onda. A i odgovornost i njegova. Tako je, znači ako sam ga ja izabrao, možda je bio nezreo dovoljno ili kao možda mi je malo kao tvrđak kožica ili šta već. Ako je on izabrao, svaki je savršen. Bolji ne postoji. A nismo skloni baš da priznajemo greške. Znači, ako neko da stolno kaže pa malo ovo nije zrelo, ja volim tako da bude, ja ne volim kad je prezreo. Da. Ja sam baš njega i teo što sam vidio da je poluzreo. Ovi što su baš zreli, to nije ono što ja volim. Da. I onda kaže, ja ovo mogu da jedem i bez soli. Iako ga je dobro posolio pre toga, ali ja mogu i bez soli da jedem. To kad kaže za Paradajz, to je vrhunac ono kao gradacije. Meni je najbitnije kod Paradajza da se kupa u maslinovom ulju. Tako da to je Meni recimo to isto i za brokoli bitno. Da se kupa u maslinovom ulju, da kad završim da lako isklizne sa tanjira kad čistim tanjir.
Šalim se, veliki sam ljubitelj i brokolija. Svega zdravog. Ali to je naš drugar Dragan Boćanin jednom prilikom u Saša baru konstatovao kao jel spremate taj brokoli sa puno maslinovog ulja ili putera? Kao na maslinovom ulju, da. Samo stavite dosta i kao čovek. Ili imate neko posao. Ma sve jedno mi je, samo da lakše sklizni iz tanjira kad čistite tanjir. Pri čemu je čovjek pojao sve iz tanjira, ali... Ali njihovi onaj brokoli nevjerovatan sa senfom i medom. To je jedno od dijela koje bi čovjek rekao, neka, ne moramo. Ne moramo. Brokoli ne moramo. Ali onaj njihov je baš... Da. Opet i taj moment razvijanja restorana mora da postoji tako što ćete ići u druge restorane. Znači morate da vidite, nisu oni konkurencija, mislim. To su kolege. To su kolege. Prvenstveno, drugo, to su ljudi koji imaju ideje koje su doneli na isti način na koji mi pokušavamo te ideje da implementiramo. I niko ne kaže da ta ideja treba bude ista. Možda vidite nešto što vam se svidi, pa vama da ideju za nešto slično, drugačije ili čak potpuno drugačije, ali servis da bude barem po tanjiru, kao ja to vidimo sve super, ja sam to mislio stavim na piletinu. Mislim, karikiram. Ali to je ono što se u muzici zove interpretacija. Znaš, Satisfaction od Stonesa sviraju i po kafanama već uveliko. Ali je zanimljivo čuti recimo tamburašu Skadarli kako sviraju Satisfaction. Za dobar bakšiš, čuo ja. Pošto sam se pravio pametan, rekao, pretpostavljam da ne znate Satisfaction od Stonesa i kao čovjek... Samo ti pretpostavljaj. Kaže majstor, znamo samo za dovoljno novca. I onda su dobili dovoljno novca i svirali. Izdali su. Znači, interpretacija je potpuno dozvoljena disciplina. Ne, apsolutno. I bez toga čovjek postoji, mislim, sa idejom, ali vi dok ne vidite nešto, mislim da je to opet razmišljanje, što kažu, u kutiji ste. Ja da sam samo ovde, da ne obilazim, da ne odem negde da putujem, da ne vidim. Ja sam i u vinskoj karti, videvši neku sličnu stvar, ubacio sam i vina za take away. Dakle, imamo vina na čašu, vina na flašu i imamo vina take away. Vidi, ima smisla potpuno. U restoranu ja to nisam video. Da. Ali vidi, potpuno ima smisla jer to vino budi neku emociju za stolom. Pa što tu emociju ne bi nastavio i kod kuće ako je taj neko zaslužio. Tako je. A i pritom... Ali temperirano vino dobije. Tačno. I po nižoj ceni. I po nekako ideji mi smo na reci, dolazi dosta čamaca, zašto da kupuju vino po restoranskoj ceni. Opet izlazimo u susret gostu. Da svima bude lepo. Da svima bude, on niti je seo, niti je zauzeo sto, u prolazu je, trebamo boca, evo što imamo za take away. Sigurno će naći izbor od 30 vina koji se nalaze u take away-u. Niko ne zna moje muke kad putujem pa mi trebaju za kola hladni penušavci. Nema na benzinskim pumpama. To je iskreno, evo ja se već naježio od toga. Ali ima rešenje. To su te muke. Ima rešenje. Interpretacija je jedno, improvizacija je drugo. Koliko si sklon improvizaciji u poslu? Svaki sekunde. Znači, desi se kao što se dešava da nema pribora dole, super, imamo ga gore za proslave, daj mi taj. Ali nije, molim vas, ajdemo, šta je bitno? Da stigne do gosta. Znači da je hrana topla, da je usluga dobra i da je tu energija. Neće gost primetiti. Da li će on primetiti da je pribor se razlikuje dole što je zaokružen ili ravan? Apsolutno ne. Improvizacije postoje od momenta skladištenja svakakvih stvari, počeši i kada je gore neka proslava pa dekoracija i od naših pića, alkoholnih, bezalkoholnih voda, po splavu pa onda stavljanja torte na 100 strana, od gostiju dole taj paradajz koji stiže pa ga mi gore sunčamo pa se onda penjamo po njega. Znači improvizacija bez toga, to je moment gde mozak radi non stop. I to je najlepša stvar ovog posla. Da se neko oduševi nečemu što ste vi improvizovali, radili u sekundi i on dobije kao wow, tebi to već nova ideja, to već može da bude stvar koju ćemo da ubacimo u redovnu ponudu ili nešto tako da se igramo sa tim non stop. Da li voliš da ohrabriš ljude koji rade sa tobom da izlaze iz okvira? Pa postoji razlika, postoji nešto što je sistem koji zapravo da ne postoji
sve bi palo u vodu. Bilo bi anarhija, tako je. Da, i sistem mora da se poštuje, sistem mora da, kao što svaka kuća ima neka svoja pravila, vi se izujete, ne sednete na sto, nego da vam kaže domaćin. Tako smatram i da za njih mora da postoji ovaj sistem koga se oni pridržavaju, a što se tiče nekih improvizacija, dozvoljeno je u smislu kroz razgovor sa menadžmentom ili neka ideja koja se, ja itekako poštujem tuđe mišljenje, u smislu da čujem šta želi neko da kaže. Ako to ima smisla, o čemu mi pričamo, apsolutno da. Uradi to, uradi, slobodno, bravo. Tako da je taj efekat mora da se puste malo krila, ali opet s druge strane ne sme to da bude nešto... Da se razmašu krilima. Da, ne sme. Ali pre nego što nam iscuri vreme za emisiju, dve stvari koje bih voleo da nam kažeš, koje su zapravo malo inovacija, a malo primjena inovacija koje su i u svetu video. Kako beše, ima onaj dekanter koji je produkt medicinske industrije i ima jedan simpatičan aparat sa svima nama koji smo se mučili sa velikim bocama. To si ti implementirao i sećam se da kad je bilo evropsko takmičenje somilijera da su kolege somilijeri iz belog sveta išli da istaču onaj Porto iz Jeroboama samo zbog toga da vide kako radi. Kako radi, da. Zapravo, što se mene lično tiče, generalno, pored restorana, bavim se još nekim stvarima koje su vezane za restoran. Pravim aparat koji se zove Port Vin ili držač za vina. To je zapravo jedna metalna velika konstrukcija koja ima svoju, da kažemo, spuštanje vina i podizanje. Koristi se za boce veličine od litar i po, 3, 6, 9 i 12 i sve staje na jedan aparat. Smatrao sam, zapravo zašto sam krenuo to da radim, zato što je meni trebalo u restoranu. Želi smo da otvaramo gostima na čašu boce od 3 litra. 3 litre da sipamo, da probaju, jer to je jedinstvena prilika, da probaju vino, da vide kako se razvijalo u većim formatima. A to ne može da se desi ako ne sedi njih 10 za stolom. I da svi hoće pritom da piju isto vino. I onda otvorimo na čašu tako povremeno i damo gostu jedinstvenu priliku da proba nešto iz arhive koje se nalazi po vinarijama, koje nema u prodaji, nego na osnovu nekih naših kontakata i kanala, da, kao da smo, ali ne, zapravo u saradnji sa vinarijama, dođemo do tih boca i damo priliku gostu da proba. Fantastično ako ti možeš da uzmeš recimo vino koje je trenutno na tržištu i nešto što je provelo neko vreme u mraku podruma i ti onda vidiš šta se desilo za tih 5, 7, 9 godina. To i radimo. Posljednje smo radili sa Regentom iz 2017. Aleksandrovićevim i uzeli smo od 3 litre i uzeli smo njihov Prokupac iz 2017. Doduše mislim da smo im uzeli sve, ili bar tako kažu. Pa dobro, sve što su hteli da prodaju. Sve što su hteli da prodaju. I otvorimo gosti. I onda sad je bio problem kako to sipati. I ja sam negde video zapravo da postoji taj aparat na koji se boca zakači i on se sipa, drži se zapravo boca koja se spušta i podiže i sipa se u čašu najnormalnije. Jurio sam da dođem do tog aparata, ali i taj shipping i uvoz i carina i sve to bilo nešto nenormalno mnogo. I onda sam odlučio da potražim nekog majstora koji bi to mogao da napravi. I napravili smo. I napravili smo neki pilot projekat gdje sad sve vinarije koje imaju veće formate su uzele taj aparat, a uzeli su restorani, jer to je stvar prestiža. Bavite se konkretno vinom, bavite se vinom od 3 litre, zanima vas mišljenje gostiju, zanima vas da takvo vino dođe do gosta i to je opet jedinstvena prilika. Jedinstvena prilika, opet improvizovali smo. Kupili, videli skice, gledali videe kako to radi, napravili projekat, nije to bilo to, ajmo drugi, iz drugog puta smo, hvala Bogu, uspeli i napravili taj držač za vina ili kako smo ga nazvali Port Vin. Isto tako uvozim neka vina iz Francuske, iz Puy-Fumea i iz Rhone, zato što opet smatram da tih vina ima malo na tržištu. Meni su takva vina trebalo u restoranu za rad sa gostima. Nešto sam probao, ili je bilo premlado, ili cenovno malo neprihvatljivo i onda sam odlučio da uvezem. Pored toga, aparat koji se zove Aven
dakle, digitalni aerator ili dekanter koji zapravo stvarno radi i funkcioniše. Bio ja na prezentaciji, moram da priznam da smo bez teksta ostali. Bilo nas je koliko, na 50-ak ovdje? Pa da, bilo otprilike tako ljudi i sipali smo, dakle, vino bez aeratora, iz iste flaše i onda sa aeratorom i ljudi su vidjeli da to radi. Šta je tu bila poenta? Ja sam na Vin Italiju, na sajmu, neko je doneo, probali smo vino, ja sam se raspametio kako se u 2 čaše iz iste boce u sekundi nalazi različito vino i onda smo htjeli da kupimo, ali onda nisam uspio da dođem u kontakt s njima, to nema ovdje, ja sam pitao distributere da li bi oni to uvozili, nisu bili toliko zainteresovani, onda sam rekao ok, onda ću ja da uvezem. I onda sam uvezao i to je aparat koji zapravo se sad nalazi u mnogo vinarija, u mnogo restorana i koriste ga prvenstveno zato što opet stvar je prestiža, bavite se vinom, dali ste gostu spremno vino da se pije, to je jedan jako bitan faktor, učinili ste uslugu i vinaru, učinili ste uslugu i restoranu, zato što će možda popiti koju čašu više, zato što je vino spremno, tanini su mekaniji, ima lepšu kiselinu, voćniji je, zaokruženiji i imate situaciju gdje zapravo uštedite rad konobara. Mi pričamo sad od 2026. smo ja sam više za old school varijantu dekantiranja, ali meni niko u restoranu nije rekao dolazimo za 5 sati, dekantiraj mi bocu. Kada bi se to dešavalo, ja bih verovatno prekinuo da se bavim uvozom ovog aparata, zato što bi bilo to najispravnije moguće. Ali imamo aparat na satnici od sat vremena do 24 sata, gdje mogu i za destilate da se koriste zapravo preko 10 sati, mislim vina stvarno 12, eto. Ne vidim da ima nešto preterano smisla. Isto tako taj aparat može i da ubije vino ako mu povećate satnicu na 16 sati, a treba mu 2 sata, tako da postane flat, ravno, samo kiselina, bez voća, bez ičega. I eto, to je nešto što je trebalo restoranu kako bismo malo poboljšali servis, ubrzali taj moment, a gost dobio proizvod koji zapravo i treba da dobije. I to je bila još jedna ideja koja, opet, pričamo, oduzima vreme, ali sa zadovoljstvom. Ali lepo je što si ti svoj problem koji tvoje kolege imaju našao rešenje za njega i onda to podelio s kolegama. A ne ljubomorno čuvao i rekao, ma to imam kombinaciju, da, kao što svi imaju neku kombinaciju za nešto, da. Čemu pričamo o paradajzu ili o vinu? Pa i paradajzu i o vinu. Ali da razmenjuju informacije, ali glavu za glavu. Pijaca za pijacu i prodavac za prodavca, ne može drugačije. Ali opet kada pričamo, pomenuli smo danas više puta, to je tim. Dakle, nije tim samo restoran, tim su kolege iz ovog posla ugostiteljstva. Jer ako neko može da ugostiteljstvo unapredi, ja smatram da su to ti momci, kao što oni možda smatraju za mene. Isto tako, ako se te ideje budu čuvale samo za sebe, mi stagniramo. A nama je itekako potreban napredak da bismo svi radili. Jer koja je poenta 500 restorana ako rade 5, mislim. Ajde svi da imaju neku ponudu, da rade, da se iskažu i pokažu. I isto tako za mlađe generacije ko je voljan da se bavi ugostiteljstvom, da se bavi vinima, apsolutno smo tu za svakog. Nek se javi na broj restorana, nek se javi na društvenim mrežama, mojim privatnim ili restorana ili bilo kojih od momaka koje smo i danas pominjali, koje nismo sve pomenuli. Apsolutno verujem da stoje svi iza toga da će svakome ko bude hteo da uđe i zakorači u ovu sferu divnog jednog posla i jednog malo čudnjikavog života, prosto biti tu za njega i da će mu dati sve svoje resurse kako bi on napredovao. Svaka čast na zaista iskrenom i ispravnom načinu razmišljanja. Pa to je po mom mišljenju jedini način razmišljanja, jer svakom od nas treba pomoć za nešto i svaki dan telefone okrećemo, što oni da zovu, mi da zovemo i mislim mi smo tu sad i kažem šta ćemo kad malo omatorimo, treba neko to sve što se pokrenulo da se nastavi. Ne, pa tu smo negde godina, gospodo, nemojte da... Da, šta god bilo 2 decenije razlike. Ne, ali pre svega ono što je za svaku pohvalu, sve to što radite, vi ste spremni nesebično da podelite sa kolegama, a na njima je da li hoće da usvoje nešto što ste vi već ustanovili ili ne. Apsolutno.
Reci nam za kraj. Aj, pričamo malo o cigarama danas, a? Gdje voliš da sedneš, gdje voliš da zapališ cigaru? Ta 2 dana sedmično. Rekao sam i Pino ili iskreno, tu sam blizu Novom Beogradu pa je Tabakalera jedno od mesta, ali rado se i odazivam pozivima Marka i gospodina Zdravka kada zovu, a da sam tu, žao mi što sam propustio onaj šlafrok. A dobro bi ti došao jedan kući da imaš. Nevjerovatno, da. Nevjerovatno koliko ljudi je posle toga bilo, jaj čovječe, baš mi je žao. Ne, bili su dobri ovi koji su rekli, mogu ja da doplatim za šlafrok iako nisam bio. Ne, to je ko je bio. Vidiš, ti si naišao na problem u poslu, rešio ga ispravno i jednostavno mi ćemo sad rešiti problem manjka šlafroka, tako što ćemo početi Brkić i ja da radimo produkciju šlafroka. Da, Boga mi. I pomeri. Da, pomeri. Custom made, da. Neki Kingsman onako da se zove nešto. Možda god. Sve kako valja, sve kako valja. Ja sam vam mušterija, to odmah da znate. Tu je bila dobra stvar kad je Nemanja imao razgovor sa kolegama na nekom post briefingu za događaj i pita ga direktorka, jel misliš da neko nosi onaj šlafrok? Kaže, vidi, mogu bih sad da zovem čoveka za koga sam ubeđen da ga nosi. I stvarno zove me i kaže, šta radiš? Rekao, evo me kod kuće. Da nisi slučajno u šlafroku. Rekao, otkud znaš? Kaže, ne verujem ti. Ja upalim kameru. Rekao, kaže, eto viš da je vredilo što smo radili to. Ne, itekako. Moramo da ponovimo, ne vredi. To su te neke sitnice koje zapravo ljudi pamte i koje prepričavaju. To su i što smo pričali i kroz razgovor o restoranu i o tvom delu posla. To su te neke stvari koje tebe zapravo vraćaju i koje te sećaju na tu cijelu priču. Tako da. Ne, i vi gospodo radite stvarno jedan nevjerojatan posao. Počeš i od onoga što ste i ovdje pravili, da sam ja imao jedan experience i doživljaj sa vama da radim na takvom nekom projektu i da je bilo stvarno sve odlično. Do momenta da vidim šta se sve dešava po gradu i šta se priča da ste uspeli da ostvarite i sad i ove Vespe kad su bile i ti šlafroci i te nedeljne ili dvonedeljne organizacije sa probanjem cigara i koktela, tako da za apsolutno jedan veliki aplauz i to znam da je uvijek potrebno u poslu da neko malo kaže lepu reč onome kad neko drugi nešto dobro radi. Tako da stvarno svaka vam čast za to što radite. Samo možda voliš to što radiš i onda sve... Eto nas na sljedećem Gin Tonic matineu. Biće, obećavamo. Možda za manje od mjesec dana. Tako da, eto. Dok izađe ovo iz produkcije, taman smo tu, tako da ne neću. Da. Hvala ti puno na druženju. Hvala vama na druženju, bilo je divno zaista. Hvala. Šta, sad ostaje da ja kažem ono čuveno, da zapratite ovaj kanal, lajkujte ovaj video i da nas do sljedećeg gledanja bude bar 15. Thumbs up, like and subscribe.